Mnogi ne znaju gde se nalazi, šta znači, kako utehu pruža, samo su čuli da je naše, pa se usudili da je prisvoje. Režim Aljbina Kurtija u kampanji progona Srba pokušava da prisvoji bogomolje Srpske pravoslavne crkve ili da ih proglasi da su rimokatoličke, kao što je bio slučaj i sa ovom našom crkvom. Tako da njegovi postupci savršeno opisuju današnju realnost kako mi živimo ovde. Zbog cijele situacije živimo nekom strahu šta može da uradi sledeće. Crkva Sveta Ana je uvek otvarala vrata znanim i neznanim ljudima. Pogotovo je znala da uteši nerotkinje i obraduje ih najvećim darom od Boga, a to je porod. Kroz njeno istorijsko življenje živimo i svi mi, pre svega žitelji sela Strmca, kao i cijelog Ibarskog Kolašina. Od kako Srbi znaju i za sebe, od tada se tu i zvono čulo, vazda krstilo, srpski izborilo, odnosno Gospodu Bogu i Svetoj Ani molilo. A mi koji smo nastavili to da radimo, svetinju da obilazimo, molimo se za oni koji ne znaju šta čine, koju silu upotrebljavaju, ne znajući da ni jedna čovečija sila se ne može meriti Božjom. Kao što bi naš narod rekao, sila Boga ne moli, a Bog silu ne voli. Koliko god bilo teško, dolazit ćemo ovde, jer je crkva stub našeg opstanka i stub našeg identiteta. Ovde u selu Perkovac nema stanovnika. Ovu crkvu obično dolaze meštani iz okolnih sela, a ta sela su Gornji Strmac, Zupče, Donje Varagije, Ugljare, kao i ostatak Ibarskog Kolašina. Koliko god nam bilo teško, budućnost vidimo ovde i nadam se da će doći neko bolje vreme da živimo u miru, a ne u strahu šta će uraditi sledeće, šta će im biti sledeće, šta će im biti sledeća provokacija i koje mere. Ovim putem bih pozvao međunarodnu zajednicu da napokon shvati da njihovo čedo od otimanja odvrati, jer Kolašinci svim demokratskim sredstvima će braniti svoje. Za kraj rekao bih da tuđe nećemo, a svoje ne damo.